Ivan, ovaj donji veš sam našla u džepu vašeg oca. Hoću da pitam da li su gaćice njene. Jesu, jesu, molite se s opet zajedno. Vi ste negde mogli da se prevrnete i da nastradate. Alo, gde ćeš, bre, sedi. Sedi, nemoj da te zakucam ovde brzo potrezno. Neću sedi. Jedva čekam da se razvedete. E, jedino mi je samo žal što sam maloletan, pa ne mogu da odem od vas. Evo, Blaženka mi je već nabavila burbu, sve je dogovoreno. Ona verovatno sad upravo pravi album sa fotografije. Čekaj, zašto si pristala na to? Zato što se ja sve vreme osjećam kao da sam kriva. Lažeš! Kako možeš da veruješ detetu od 6 godina? Tako što mala deca ne lažu. Eto tako! Materi su bolete. Traže mi ogromne pare. Šta? Šta? Treba mi vaša pomoć, više mi nikad. Ostale me neke tigraste gaće ženske, jer kod mene, razumeš, Gorica misli da ja nju varam sa tobom, eto šta? Pa šta, kao da su moje tigraste gaće? Više su leopard. Aman, čoveče, od kad ja nosim zoološki vrt? Ne znam, smiri se, tiša, tiša. Dobro, znači nisu tvoje? Naravno da nisu. Ovo su moje gaće. Tvoje gaće? I nauči muža da ne krade tuđe gaće. Hoću. Probaj da razumeš. Daleko sijan naših zvezda par, neka sila koja sudbinom nas veže. Pod ovim nebom svakoj sreći dođe kraj, a mi se držimo i kad je najteže. Prolazi vreme, ređaju se godine, mnogo toga zajedno smo prošli mi. Probleme, negde ništa ne brine, sve je lako kada more tebe su. Prolazi vreme, ređaju se godine, mnogo toga zajedno smo prošli mi. Pusti probleme, negde ništa ne brine. Izvini, što mi opet kuvamo? Zato što sam ja odlučila da budem kuvarica, eto. Daj, nemoj te prljave prljave, jesi prao ruke? A ti Bože, što ne zarazim, a? Ti si mene odavno zarazio, samo sam se onda umeđu vremenu sam ozdravila, pa si se nekako opet pojavio kao neki krpelj koga ne mogu da se otkače. Ja sam tvoja lajmska bolest. A što me gledaš tako? Ajde meni kad sam ti rekla. Okej, ja znam da nisam uvijek bio savršen. A, malo je reći. Ali, provodimo već neko vreme zajedno i stvarno mislim da je okej da... Šta, Dragutina, ajde znaš da ne volim te velike uvode. Sam kad je predigrao pitanje. Jao, daj, izgovori. Hoću da živimo zajedno. Da ne bude kao što nam je nekad bila, ali 10 puta bolje. Ne znam, nisam sigurna. Ma nemoj, ja sam sigurna. Evo, ja sam sigurna, šta ćemo sad? A i ti si sigurna nego se plašiš. Jasno, ja sam se promenio. Od tebe očekujem samo da budeš hrabra. A šta sam ja ako ne bila hrabra sve ove godine? Okej, šta kažeš? Dobro, useli se, šta si se unervozio tako? Useli se, ajde. Nemaš pojma kako te volim. Ali pazi, ako mi opet napraviš paka od života, čuvaj me se, ozbiljna sam. Ajde, mi se. Se uselim da se uselim, strašno.
Stani sad. I prestani da ližeš tu lizalicu dok smo na terenu. Pao mi šećer. Uzmi žvaku, brate, uzmi čokoladicu. Šta srčeš tu lizalicu, kako ovaj narod gleda policiju koja srče lizalicu? Je li sad u redu? U redu je, babić, ali ne na ulicu. Pa šta radim sad? Ništa. Ajde sad. Stani. Kaži šta ti je. Nije mi ništa. Znamo se, babić, odlično se znamo. Nije srčeš mi ništa. Lizalicu i zamišljena si. Ajde, kaži mi šta je. Ništa. Babić. Stani, stani, si našla dečka? Nemojte. Kaži, ajde, kaži svom inspektoru, si našla dečka, ajde. Nemojte, čuće me. O, dobro, nek čuje normalna stvar, babić našla dečka, ajde, kaži. Nisam našla dečka, nego se dopisujem s jednim preko aplikacije. Preko aplikacije? Da. Ko je? Šta je? Gde radi? Jel ga imamo u bazi? Ajde. Nemoj da ga proveravate kada vas molim. Daj mi sliku. Daj mi sliku, babić, nemoj ga ja proveravam u bazi, daj mi sliku. Slika i to je to. Ajde. A? Šta kažete? Dobro je. Dobro je, dobro je, babić. Dobro je. Izvinite, jel znate li ovde Roman možda živi? Šta je, ma? Gde su, što se ne javljaš? Ma, vozio sam pre 100 godina do ove rupe. Pazi se, molim te. Nemoj nešto da ti se desi. Otkud znam, možda taj čovjek ima oružje. Dobro, Ema, pazit ću. E, pusti me sad, molim te, ne mogu pričati. Ne, Petre. Šta je, Ema? Volim te. Mala, volim ja tebe. Aj sad. Dosta više s tim, ajde. Neću, dosadno mi je. Obećao si da ćemo se igrati otmice. Dovoljno smo se igrali, ja moram sad malo da odmorim. Odmorio si. Dovoljno je. A gdje se igramo rata? Ti si najdosadnije dete koje sam ja sreo u životu. Gde su tata, mama i Ema? Neću tako. To nije fair. Hoću sad da idem kući, ti si dosadan. Ajde, ne plači. Ne mogu više da slušam. Dobro, šta ti je džojstik skrivio? Andrija. Šta ti je? Keva, Čale, Jelena. Ti, brate. Ti si vrdo sada, Andrija, nam stopa nešto zapitkuješ. Još hoće da mi kažeš da igramo onu igru ćutanja, jel' to? Pa trebalo da igramo igru ćutanja, ali ti ne zatvoraš usta. Mislim, ne znam, napravio sam juče možda glupost. Eto, znao sam. Šta si sad uradio? Ništa. Ukrao si Jeletov auto. Mislim, hteo sam da iznenadim koliko je za rođendan. Onda je pukla guma, pa je došla Ćala, on je... Trom i debeo je, pa je došao Kevin, dečko. I ništa, na kraju sam samo rekao da bih hteo što prije da se razvedu. U pravu si. Moram da budeš srećno dete razvedenih roditelja nego nesrećno dete u braku. Ti, brat, uvek moraš nešto pametno da kažeš. Pa jesam, pametan sam. Zato nas je i sudbina spojila. Ti glup, ja pametan, jedan pravi probleme, drugih rešava. Kapiraš? Ne kapiraš. Ne kapiram. Ali sad ti da skapiraš kako Napoli igra fudbala. Samo se ti nadaj. E, jel ti tako u redu? Sigurno. Super, super. Ajde, polako. E, vidim se, a tamo sam mislio da ću da se setim
svega kad ono šipak. A drago mi je da si ti tu kume. Ti si mi sigurno najbolji drug čim sam te zvao za kuma, tako? Nemoj da se naprežiš, polako. Sve će ti se vratiti pa ćeš se setiti. A nema šta, sve je jasno bre, kum. To je više nego brat rođeni. Jeli, kume, mogu te zamolim nešto da mi učiniš? Ako se ja ovde ovako izležavam, da ti malo pripaziš ovu moju Dunjicu, da joj se nađeš, a? Hoćeš? Ma neće biti potrebe, kume. Ej, kakav si to čovek? Pa ne tražim ti da je ženiš. Samo da joj pomogneš ako nešto zatreba, ono, prodavnica i to, ako treba nešto po kući da se uradi. Znaš, ono, muška ruka, što se kaže. Ja ne znam, evo šta Dunja kaže na to. Naravno. Naravno. Sve za kuma i najboljeg druga. Eto, eto. Eto. Bravo. Kum nije dugme, jel' tako? Ma, naravno. Baš to, kum nije dugme. Jel' tako, Dunja? Ajde, idem ja. Vidimo se, kumašine. Odmah se vidi da je poštenjačan. Hajde polako. Moraš da miruješ, nemoj ništa da brineš. Ružan, ali pošten, to se vidi. Baš je gada. Ali kum. Sinče, bre, da li si poludela? Pa ošuriću se, bre, odre. Ajde, čoveče, diši. Kako da se opusti lepak? Pa ne mogu, smrdi nešto ovdje. O, pa smrdi ti njemu. Sretene, ajde, ne prenevaži se, diši kako trudnica na usta. Šta je, bre, bilo ovo? Šta radim? Oj, pokušavam Sretenu da odlepim brkove. Stavila mu lepo eliksir od crnog jarca i muškatle, ali ne vredi, on se opire. Čega, bre, eliksir, kako ste? Dobro, bre, Sretene, ajde polako, pustite žene. Dođi, molim te ovamo da ti teče časkom, skinete brkove. Ajde. Ajde, ajde. Može. Ja malo da naparim lice od ovoga. Može, došli, vidi kako miriše. Opa! Ne diraj to, pa je... Opa, opa! Šta će ovo sve da plate Marko i Lola? Hoće, ako im ne kažeš. Hoće, hoće, kako da ne. Pa znaš li ti da tvoj otac milioni ti deo ovoga ne može da plati? A majku će ti ludu hvatati ako samo ovo vidi. Dobro, jednom slavim 18. rođendan. Pa jeste, duša, ali mora hotel luks. Pa ti znaš za koga je to? Za bogataše. A tvoj otac pije jadan na crtu ceo život, popravlja zarađale kutlače, pa može on to da plati? Pa ne, može. A šta ja sad da radim? Ništa, ništa. Pokaži ti ovo lepo mami, nek ona to vidi, to je kao predračun, čisto informativno, a posle slaviš gde god hoćeš. Da, moj crveni tepih. I samo da ti kažem, ne pada mi na pamet da slavim ovde, znači ne dolazi u obzir. Dobro, ti kako hoćeš, ja sam htjela da ti učinim, da ti pomognem. Znaš ti ko je ovde sve slavio? Ko? Ne znaš. Sve manekenke, glumice, pevačice i sve su posle toga postale bogatašice. Koje? Ajde, ajde, googlaj, ajde, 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 dušo, molim te, moram da radi. Googlaj, znači 18. rođendan. Dođi ovde, stani, stavi ovde, naspi, sebi rakiju, naspi. Tako. E. Popi tu rakiju, Nexa. Nexa? Da. Sad zini. Šta ćemo zini? Zini. Stegni. Stegni, tako da vam dobar. Bravo. Šta ono gore moram te zviniti? Jesi video? Sad da platiš ovu rakiju i da platiš te još jednu rakiju. Ajde, požuri, nema teča puno posla. Golubčići, ljubav cveta, a? Nemoj sad, Sinče. Ej, ako hoćete da se svađate, da znate, uvela sam da je jedna svađa 1000 dinara, jedna tuča 10.000, pa vi radite što hoćete. Evo, baš si duhovita. Aha, baš si mi ti fina. Vidi, ne može čovek pošteno da zaprati da se ova fina ne pogleda. Ma neka, pusti tomo, pusti. Ne mogu ja više da... Da lažem, da sam mu ja druga, da sam mu kum, da sam mu brat. Ne mogu.
Taj čovjek je odgovoran direktno što mi je dete bilo oduzeto. I Ruža je bila odgovorna, pa i dalje dolazi kod tebe. Ruža je drugo. Ona je Janjina baba. I šta god ona da je radila, to je radila zbog Janje. Na kraju krajeva ona se sad smirila. A šta će biti kad tvrdi ozdravi? Ajde reci mi, šta će se desiti kad on ozdravi? A bit će još gore. Evo ti mama, javi se. Pa javio se sad. Javi se, hoće žena. Ajde, molim te, nema. Ne, hoće da te slika u venčanici, verovatno. Ajde. Obećavam ti da će sve ovo brzo da se završi. Samo da njemu bude malo bolje. Umorio sam se. Nemam snage, umorio sam se od svega, kako ne razumeš. Misliš da se ja nisam umorila? Misliš da je meni u redu što me rođena majka tretira kao budalu? Što moram da pazim čoveka koga ne želim? I što na sve to još moram da lažem? Obećaj mi da će ovo brzo da prođe. Obećavam. Ti si jedno vrlo bezobrazno dete. Jesi ti Robokap? Slušaj, daću ti 1000 evra za igračke, ako mi obećaš da ćeš ćutiš sat vremena. Samo za mene, da kupim onu novu igračku Supermana. Ako budeš bio bezobrazan, moraću da te kaznim. Šta je da je ovaj? 13 bratova, lift ne radi. Nema ništa novo. Ne, bila je neka buka, ali... Nije on. Pa nema ta zgrada neki spisak stanara? Nema spisak stanara. Nema ničeg, razumeš? Rupetina. Kao u američkim filmovima. Nema imena, prezimena, ništa, bre. Ovo je zgrada duhova. Slušaj, ja sam tebi rekla da je trebalo da zovemo policiju odmah. A neka oni uzmu, nek pretraže zgradu. Čoveče, šta ako Roman ima pištolj? A naravno da ima pištolj. Ali imam ja dete koje čeka da ga neko spasi. Sećaš kad smo tražili koviljku zajedno? Da. E, pa ove gore. 13 pratova, a lif ne radi. Dobro, Petra, bar probaj da sačuvaš snagu. A Ema će da proba da sačuva zdrav razum. Pošto je Tijana zove na svakih 15 minuta. Ja uopšte ne znam kako si ti mogao da spavaš s njom. Ne znam ni ja. Milion puta sam sebi postavio to pitanje. Milion. A šta je to? Je sad nema nazad. Okej, okay, javi mi šta se dešava. I nemoj da ja tebe zovem opet. E pa, Romane. Izvući ću te iz te rupe. Ma gde bio? Zdravo, Prijo! O, Prijo. Ja rekao kako si me odjavila za more da nećeš baš da banjavaš. Prijo, imam jedan plan koji će pre svega da bude dobar za tvoje zdravlje. Jel? Da. Vidi ovako, ja sam mislila da tebi platim da ti ideš na Zlatibor svakog vikenda, a da ja ostanem sa Janjom. Vođe da ostaneš. Pa vođe, de drugo. Ovo je moja kuća.
Mislim, Toma mi sigurno neće pustiti da je vodim sa sobom. Ja mislim da ti plan nije dobar. A zašto, moliću lepo? Šta sam ja valjda nesposobna, jel? Hoćeš da prestaneš da tapkaš po tom kajmaku? Ne mogu. Ovako duže traje. Hoćeš da probaš? Bože, sačuvaj, meni kajmak smrdi na štalu. Dobro, kada će da dođe Toma, pošto hoću njemu da izložim svoj plan? Evo, samo što nije. Ima da se obraduje, ne pitaj. Misliš? Da fuj. Kao da sam otvorila vrata štale. Štale? Pa ja mislila da ti na selu nikad bila nisi. Pa ja to, Veliborka, znam iz literature. Zato što ja čitam. Ti biš li ovo praviš? Mali, ako si krenuo na nos, prijavit ću te, znaš? Lepili smo brkove, mama. Kakve broj brkove? Sretan je hteo da vidi kako mu stoje brkovi, pošto ih nema, tako? Pa ne može, ili si brka, ili si bucko, odluči. Šta je bilo što sam zvala? Dobro, bre, ljudi, imate li vi kuću ili se samo skupljate po kafanama? Pa sad tebi, ako se ne sviđa, što ne nađeš neki gluplji posao? Ja hoću da znaš, prijavit ću se na konkurs za direktorku vrtića. Nego da vam kažem kakvu specijalnu ponudu danas imamo za dvoje. Naručite jednu picu iznenađenja, to su ove, tu stavimo sve ovo što nam je ostalo, pa se vi iznenadite, a druga bude po vašem izboru. O, znači, ajde, daj nam tu picu iznenađenja i daj nam po izboru, na primjer, kapričoncu. Ja, nemam to. Dobro, daj nam patrostađoni. Tu, odakle mi. Pa šta imaš? Margaritu. Dobro, daj nam margaritu. Odličan izbor, lutko. Bravo. Šta je bilo? Šta je to? Ta-da! Predračun, dobro, Hotel Lux, centralna cirkon sala, puno kristala, kavijar, crveni tepih, kočija, opa, fino, pa cirkoni, pa aha, pa opet cirkoni, baš puno cirkona za gomilu morona, pa lepo, lepo, podnosioci predračuna. Eleonora Kaćanski, Marko Kršić. Aj, bravo! Predračun, to je predračun, samo informativni za moj rođendan. Si ti normalno? Pa tebi je rođendan tek za 3 meseca. Odakle meni pare za to? Mogu da verujem da si zaboravila, moj rođendan je vrlo uskoro. O, Bože, daj mi Xanax. Slušaj, mama, što se mene tiče, ti svoj rođendan možeš da slaviš u sobici sa žutim i crnim sokom, znaš? Obećala si gala, luks, zabavu i crveni tepih. Meni je tvoj otac obećao da će biti uda za Humphrey Bogarta i pogledaj me sad. Sad sam ostavljena od strane lošeg električara. I? Dobro, ja idem kod tate i Gorice. Ucrkla da Bog da! Prijedno. Zvali ste me? Simče, boginjo farmakologije. A što je neslavite žurku ovde? Ma pazi, može da je oći. Što ti kaži? Samo bez mene. Ma da. Znači, dogovorili smo se. Preko sutra donosim stvari. Čas smo se dogovorili. E, jasno. Da me zezaš. Ma daj, šta ti je? Uopšte se ništa nismo dogovorili. Kako se ništa? Pa si sedela ovde, si rekla da mogu dođem kod tebe da živim. Ja rekla da ti dođeš kod mene da živiš. Ajde, šta ti je, šta se ložiš, zezam te. Nosi savojik i ovo i puno joj pozdravi. Biće nam super. Jedva čekam. Sedimo, kuvamo, vodimo ljubav. Sedimo, kuvamo, vodimo ljubav. Što si dosadan sada? Ja sam lepo rekla da možeš. Što sad smaraš? Ajde, reci. Okej, ja sam smarač. Ćao, i nemoj puno stvari da nosiš. Samo ću 2 fioke da ti oslobodim. Ozbiljna sam. Halo? E, Zdravko, dobar dan. Ne mogu sad da razgovorim, imam jako puno posla. Jasna, moramo da se vidimo. Ne mogu sutra, ali preko sutra obavezno. A ja stvarno preko sutra ne mogu. Jasna, ne razumete, moramo. Imam nešto važno da vam kažem, ali
Ne mogu preko telefona. Dobro, aj, dođite prekostro, ali onda nešto baš rano ujutro. Imam puno posla čitavog dana, važi? Doviđenja, vidimo se, doviđenja. Hoćete kapućino bez šećera ili kapućino bez mlijeka? Gde si našla kapućino bez mlijeka, majke ti? Ja pogrešila. Dobro, daj popiću što god da se da pojede. I sedi, Danića. E, sad ćeš ti meni lepo da kažeš sve o tvom internet zavodniku. Šta ti je rekao o sebi? Nemojte, inspektore, neprijatno mi je. Babića, ćeš ti da mi kažeš ili da šaljem našima u sajber da ga proveravaju? Zove se Dre. Dre? Dre. Dobro, Dre. Ne znam ja kako mu je pravo ime. Tako je srednjih godina. Imao je neki biznis, ali valjda mu je to nešto propalo, pa je sad našao novi posao. I živi blizu mene. Je li oženjen? Nije. Je li bio? Nije, imao je samo kratke veze. Znači švaler? Ma kakvi je spet? Je li ima vrat? Ima. E, moja Barnić, birala Birka, pa izabrala bezvratoga Mirka. Ali kaže da zna da kuva. I još ja se vidim ovih dana, inspektore. Znate kako, on lep. Mnogo sam srećna, stvarno. Nema mnogo da se radim, Babić. Mislim, samo da se ne razočaraš. Ma nema šanse, inspektore. Imam ja taj osjećaj. On je pravi, sigurno. Dobro, Babić. Ako ti tako kažeš. Gledam ovo. Nema veze, neće on. Pravi pitanje da sumnja čim tebe vidi u venčanici, to je više. Jesi to donela slike sa venčanja? Jeste, jeste. To je najlepše venčanje na kojoj sam ja bila. Ja sam bila po svadbama, venčanjima. Evo, vidiš što ti je venčanica do jaja. To sam ja birala. Svaka čast. Ajdi ga, Lazara. Sam malo uštogljen. Nije, gospodin. Nije, zažmurio sam slice. A gde je moj brat i kum, Toma? On je, ne voli da se slika. Da. Pa jes. Nagovarali smo ga, ali ne, nije to. Da, nije da, on je ružan onako za sliku. Jeste, jeste. Yes. A dobro, samo ste vas troje ovde. Gde sam ja? Vidiš, to je dobro pitanje. Odlično. Odlično pitanje. Šta, ti nisi tu zato što će, da. To si ti fotografisao, razumeš? Da. Da, da. Da, ovaj fotograf je, on je nešto pojao, pokvario stomak. Neke pečurke. Ostrige. Ostrige, da. Da. Opa, znači da je svadba bila gala, bile i ostrige i trubači. Jeste, jeste. Jesi dobro, šta ti je? Ja, jesam, nego ova bolička hrana je nikakva, pa sam gladan. Stomak mi zavija krčem i creva. Idem ja preko puta nešto da ti donesem. Jel hoćeš? Budi tu. Hvala ti, ljubavi moje. Divno je, Dunja. Jeste, jeste. Lazare, mi moramo u firmu da završimo posao. Da, da, moramo, imamo obaveze tamo. Sine, ti odmaraj, slike su tu. Ajde, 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 Lazare. Da, ajde, budi dobro. Hvala vam, dobri ljudi. Vidi kakva mi je Dunjica. Upuslica. O, ta šta? Srećne oči što vas vide. Jao, zete, najbolje lažeš u stihu. Pa šta radite skupe, maleni? Evo, prija Veliborka ovde mazi ovaj kajmak, već mi se svest pomutila. A ja čekam tebe. Mene? Što ne rekao ste da popijem nešto za smirenje? Rekao ti ja da uzmeš jednu ujutru i nema šta da ti iznenadi. A ja volim, majka, kad me ruža iznenađuje. E, onda si došao u pravo vrijeme.
Da, hvala Bogu da si došao, već sam tela da padnem u nesvest od ovog. Da. Zete, imam jedan plan. Dakle? Ja sam mislila da ja provodim vikende sa Janjom, a da prija Veliborka ide malo na Zlatibor da diše svež vazduh. Ja ću sve da finansiram. A vi opet počinjete po staro? Ma ne, pa Bože, sačuvaj. Ali pogledaj, to je tvoja majka. Pogledaj je. Stara, oronula, uboga. Pa daj ja samo da pomognem. Možete da viđate Janju. Ali svaki drugi vikend i možda za slavu. I ako ućarite nešto ovako dok ispijate kafe. To je to. Majka, dobro to istrpkaj. Hoću. Čula si. Pa mnogo si ti njega prio mekano vaspitala. Nema ništa bolje nego kad posle svađa dođe ono svađa. Hoćeš opet? Na čips mislim, Marko. Na čips. Jes. Joj. Najzda smo mirni čovječ. Matija spava, mi sami. Jo, milina. Znaš da sam konačno mirna? Dođi. Znala sam da ćeš ti da ugušiš moju sreću. Odbij zmija. Marko. Vola? Mi. Mi kao roditelji smo zaboravili da nam čerka puni 18 godina. Au! Aha! Au! Mislim da je ovo sastanak samo za vas i ja ću da vas ostavim. Čekaj. Ode nešto nije u redu. Gorice, što si fina! Što ona uvek fina? Pa kažem te da je ona fina, čovek. Jeste, ja sam uvek tako fina. Marko. Molim. Marko, pogled. Ona i onaj debeli. Dobro. Sveće su napravili predrču na naše ime. U hotelu Lux. Dobro. Izvini, pocepala sam u planicu. Nema veze, nema veze. Daj. Pogled. Ne, ne. Ovako. Vidim. Pogled. Odakle meni ove pare, bre? Šta je ovo? Pa samo jednom se slavi 18. rođendan. Ma jeste, jednom da slabo. Ajde onda da uzemo od ove kuće što štedimo i da živimo u štali u Sopotu. Da vam kažem nešto. Ja mislim da je 18. rođendan najveća glupost koja postoji. Dajte im lepo ono vino iz tetrapaka, parkić, klupice, nek se zabavljaju, milina. Marko, sutra roditeljski sastanak kod mene u kancelariji. Dobro. Izvini, Gorice. Ajde. Samo stalni članovi. Ajde. Posmatrači, neki drugi put. Dobro, razumijem. Te, ajde, navuci mi se. Ajde, pa evo da vam. Evo, majko. Možda? Evo, dobit ćemo možda. Ajde. Evo ga. Ajde. Ajde. Vidimo se. Vidimo se, ljubim. Da. Ćao. Crveni tepih, sala sa cirkonima, listke zlata i nevini losos. Gorice! Ovo na ovom spisku! To Iva nije mogla da smisli sama, znaš? Me čuješ? Kako si mi mogla ovo da mi uradiš? Bubice, sve ću ti objasniti. Samo da ti kažem, ja sam njoj dala par saveta, ali sam joj isto tako rekla da sve to naplati Loli. Pozdravlja ti, Jelena. Pozdravi ti nju. Daj, Stefane, pa šta ti je, pa gotivite. E, znaš šta, baš me briga da li me gotivi ili ne gotivi, ali ne, luđe i to je to. Vidi, Stefane, ti si mi najbolji drug. Ona mi je devojka. Ja ću vas staviti u sobu dok vi ne pronađete zajednički jezik. Vidi, ako me staviš zajedno u sobu sa njom, ili ćeš da ostaneš bez ribe ili bez najboljeg druga? Ej, Stefane. Baš te dugo nisam videla. Drago mi je da si idem tu. Ja da vidim. Ne moraš da ideš. Ne moraš da ideš. Mislim, znam ja da vi niste išli u školu. E, Kevo, nisam raspoložen da slušam kako sam ja još malo pa veliki, a ti me voliš, a ćale je težak, mislim, to mi se smučilo sve. I ne brini što da pričam pred njim, pošto on to već sve zna. I bolje me pozna nego ti. Dobro, Peki, ja sam došla da ti se izvinim.
i da ti kažem da si ti bio u pravu i da smo mi pogrešili. I koliko god to ludo zvučalo, evo ja se ne ljutim zbog kola i ne ljutim se ni zbog čega. Ja sam se samo mnogo uplašila i molim te, nemoj to više da mi radiš. I mi smo krivi i izvini, molim te, i dođi kod mene. O, dođi. Ti si najbolje majkino dete. Super ti je, Keva. Jedan dan da mi vratiš lovu. Ne treba mi tvoj jedan dan. Aha, a hoćeš dva dana špekerčinu? A možda će mi trebati i manje. Prezaj se, čudovište! Ja sam došla da te dokrećim. Bole! Bole, javi se! Bole! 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 Jesi tu, Bole! Alo, bre, šta lupate? Ovo si djelit ću zvati policiju. Brati, jesi dobro? U pomoć! U pomoć! Jesi dobro? U pomoć! A nemojte, molim vas, pa nije ova autobuska stanica. Znam, nervozni ste, ja sam. Ali ne mogu stvarno da čistim stalo. Javi se, ne javi se. Javi se, be, Petre, čoveče, javi se. Sreba. Daj, ljudi, da promenimo temu, da pričamo o nešem drugom. Čuši, ja poludit ću ovako. Ozmijem vam kažem. Daj. Ne. Imam problema sa Ivom. Ali ne mogu o tome da pričam. Moram prvo da razgovaram sa Lolom. Stvarno, Marko, niti je vreme, niti je mesto da pričamo o svojim problemima sada. Dobro, to si mi rekao. Ja imam svoje probleme sa Dunjom, pa se ne žalim. I ona treba da glumi sada neku udatu ženu tamo u venčanici, zato što je tvrdi u amneziji, pa se ne žalim. Ne znam šta, nije loša ideja ta sa amnezijom. Ja ću da počnem kući da se pravim da imam amneziju života. Da se ničega ne sjećam, da mi ona živi sa nama, da nije nigde otišla, da su ti sa Dunjom, da mali Bole nije otet i sve super, Milina. Vlado, molim te, znači stvarno, nema potreba za našim problemima sad. Ne bre, ja ti ozbiljno pričam, čoveče. I iskreno, ja mislim da Dunja nije za tebe. Što nije za tebe? Jeste ona lepa, fina, sve super, razumeš, ali nije. Bolja je ona od gajbačice pasa. Manta. Šta pričaš? Šta, lupeta? Šta pričaš? Da. Baš mislim da jeste za njega. Mislim da Dunja baš lepo nadopunjuje tom. Da, baš lepo. O, da, sve njih nadopunjuje tvrdi, jel? Dajte, ljudi, bre, ajde, dosta bre više priče i naših problema, bre, dete je oteto, bre, mi pričamo o našim problemima. Evo. Ribičine, znaš šta je podrška. Samo vam kažem, sutra, u ovo vreme, Bole sa nama. Dobro, dobro, smiri se. Biće sve. Tačno znam šta sada misliš. Vidao bi ta Marina. Misliš se, hoće li ova ludača da me ostavi na miru i kada će prestati da mi postavlja ovako direktna pitanja? Nisam znao da se toliko provide. U svakom slučaju, ja volim iskrene, nedvosmislene i jednostavne odnose. Šta je bre ovo, majko, mila, sam ja ovako došao na sobstvenu svadbu? Bože, koja sam ja kretenčina. Vidi na šta ličim, bre. Fali mi samo brko i da budem ko onaj Super Mario iz igrice. Jo. Stvarno sam kreten. Izvini, ljubav. Bio si kreten, šta da ti kažem? Romane, budeš li mu nešto uradio, golim rukama ću ti presuditi. To nije dete, to je napast. Slušaj, žera, da dođeš u pola devet samo na livadu iznad gradske šume i da dođeš sam. Inače, neću imati milosti. Ima od ladne pizzerije da napraviš luksuzni hotel sa 7 zvezdice, da Ivan tamo proslavi rođendan i da bude najsrećnija osoba na svetu. Od one rupi s koje su i pacu i pobegli. Jel to jasno? Jel to jasno, Gubice? Ti mene čuješ? Jasno. Slušaš me? Čujem. Dobro.
ovako, kako ti ono kažeš, ima da pršte glamur. Kad su ga oteli, koga je oteo? Pre par dana neki lik koji se zove Roman i on je valjda jako opasan lik. A Petar nema para pa će da da svoja kola, a ja znam da će ga taj gad prevariti. Roman? Da, Roman. Da. Dobro ste vi uradili što ste nas prvo obavestili. Mi ćemo odmah da obavestimo kriminalističku policiju. Nećemo. Ovo ću ja sam da rešim.